Dugogodišnji problem meštana Požeške ulice Bana Milutina uskoro bi mogao biti rešen. Ovakav zaključak navodi ugovor koji je predsednik Požeške opštine Đorđe Nikitović potpisao juče sa ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goranom Vesićem o dodeli bespovratnih 1.100.000 evra za sanaciju klizišta i rekonstrukciju ulice Bana Milutina. Stanovnici ovog dela Požeške opštine godinama unazad bore se sa posledicama elementarnih nepogoda, ali sada uz pomoć vlade Srbije izvesno je da će doći do konačnog rešavanja jednog velikog infrastrukturnog problema. Projekat opštine Požega našao se među 6 projekata koji su juče potpisani u okviru projekta LID, projekta koji je ministar Goran Vesić ocenio kao izuzetno značajan za građane svih lokalnih samouprava. Od svih projekata koje mi radimo u ministarstvu, meni je ovaj projekat najdrži. Najdrži ne zato što nema, ako gledamo finansijski, većih projekata, ima ih i tekako većih, nego zato što je ovaj projekat direktno usmeren na poboljšanje kvaliteta života u svih 145 lokalnih samouprava koje je projekat obuhvata. I upravo iz ovoga što smo vidjeli i što nam je predstavio Novi Sad, šta će se raditi kroz jedan od ova 3 projekta koji su oni kandidovali, govori o tome zašto je ovaj projekat važan. On je različit od drugih projekata i još po jednoj stvari, a to je da su ova sredstva za lokalne samouprave bespovratna. To znači da ovde nema učešća lokalnih samouprava, niti oni taj novac vraćaju nazad u budžet, što im omogućava da potpuno to urade neke od projekata koji su planirali, a da novac koji su planirali možda za ove projekte uspore na neke druge projekte, što je zaista značajno za lokalne samouprave. Ono na čemu želim da istaknem i želim da se zahvalim posebno Francuskoj agenciji za razvoj, Svetskoj banci i Francuskoj ambasadi, zato što su odgovorili na naš zahtev, prepoznali ovaj projekat i zaista, kažem, ovaj projekat bitno poboljšava kvalitet života ljudi i zato im je hvala im što su ovaj novac, a ovo nije malo para, to je nekih 265 miliona evra za 145 lokalnih samouprava, upravo usmerili ovakve projekte koji jesu, koji nisu, nemaju tu taj značaj, ako gledamo globalno, kao što je brza pruga ili kao što je autoput, ali za građanke i građane koji žive u tom mestu, oni su najznačajniji. Pored opštine Požega, ugovori su juče potpisani sa predstavnicima Novog Sada, Kule, Svrljiga, Svilajnca i Titela, a ukupna vrednost svih 6 ugovora je 9,2 miliona evra.